Čerat ćemo se još, nema od pomirenja ništa. To je ono što mi trebamo da razvijamo u budućnosti, da našoj omladini pričamo šta se dešavalo. Nažalost, znači, sva ta omladina koja ne razumije, meni kad su pričali, ja sam mislio da nikad rata više neće biti. Ali sljedeći rat će se desiti malo brže nego što smo ga mi dočekali. To vam ja kažem, što kaže Matija Bečković, njihov srpski akademik, kaže, čerat ćemo se još, svega će biti, sem da se nećemo čerati. I nikad se niko nije čerao da nije načeru. I čerat ćemo se još.